Impe, jel ti možeš da povjeruješ u to da ćemo mi danas da bježimo od ukleti zidova u Robloxu? Samo mi reci. Mogu. Šta bola možeš? Pa mogu, zvao pa... si me da bježimo, pa rekao mogu što ne mogu. Pa zvao te ja da bježimo, ali ja ne mogu da vjerujem, bola, ljudi moji, pa jeste vi. Halo, braćo, lajkujte video na samom početku, idemo na ovom klipu, ni manje, a ni više, koliko lajkova Impe reci sad? Sedam. Molim? 7 lajkova. Dobro, može 7 lajk, nećemo 7, idemo 6. Znači 6 lajkova idemo, lupite subscribe, upalite to zvonce i obavezno dođite svi danas na live u 6 sati na Trovu, link imate dole, svi prvi u deskripciji. Uglavnom, ljudi moji, ovo će da bude veoma zeznuto, hoće života mi, pa evo Impe mi je svjedok, znači mi smo probali koji je level i mogu vam reći da nam je se dopalo od 1 do 10, koliko Impe? Koliko 9, ljudi lajkujte ovaj video ako želite možda još, evo ga sad. Dobro. Je mapa. Dobro. South Pole, znači... evo zida ljudi, ha? Jest ljud zid, što nešto... Šta je ovo Impe, kakve su ovo grube im padine? Halo, pa ona zganja što ne, ona zganja. Eto ga, ne, požuri Impe. Impe upće me grudva. Upće me, oj! Požur, ne! Dobre, ja preživio. Jel ti živ? Jesam živ, sam šudobre. To odmah što smo malo zivno. Budalo, jedna pa ne smije ubirat ove ledice. Ledice, ove, kako se zovu ove? Pa led, konj jedan, led. Pa to. Jesam se nabuo. Dobro, ne, oluja neka, i padine. Mećava skač. Mećava, oluja, nije dobro, ne valja, znači ljudi nosi me. Opa, dobro je, ja sam živ. Staj, led je kliza. Ovaj je led, jel? Ja. Šta je ovo Impe? Pa šta je ovo, ja kontam, meni igrica poludla, ono, op, ljudi, klizav, pot. Klizavo. Op, čuj, pot, lej, bolam, pa loču da je klizav. Opa, dobro, gdje zid, joj, pa ja ću pobjeć lagano, bolam, bolam. Sad ću ti past, imam neko će da će da padne. Ko će past, pa nisam ja budala, mislim, ne, jesam budala. A neći sigurno ja već pao, ti ću past. Inače, ljudi, ovaj level je prvi level i ovo je prelagan level, međutim, gdje ste sljedeći, kakva će da bude. I ja sam uspio da pređem ovo i da pobjegnem od ovog zida, vidi ga, dođi vamo ako smiješ, dođi vamo. Impe, konju jedan, kako onda da se zezniš, budaletino jedna, tako se zezniš. Nemoj da kažeš gdje. Uglavnom, ljudi moji, vi obavezno dole u komentarima pišite da li ste ikad igrali ovu igricu. Impe, ubit će me ovo! Dobre, prepuo sam se. Budalo, neće. Pišite da li ste ikad igrali ovo i ukoliko jeste, znači ocijenite igricu, a i ukoliko niste, ocijenite igricu dole u komentarima. Želim da vidim minimalno, ali pa sad šta ću da kažem, minimalno 500 komentara. E sad, šta je ovo? Ovo je taj lobby i vi ovdje, da vam ne bude dosadno dok čekate sljedeću mapu, bukvalno možete da igrate. Oj, hoću ima trmna. Opa. Hoću ima trmna da dođem do kraja. Neću, ma neću niti. Nećeš niti, ima da slušaj, ima da priđemo. Ima da stignemo, ima da stignemo. Egipt. Egipt. Jedna mi fala da skočeš. Šta je ovo, piramide. Jo, Impe vidi. Piramide, Ramiz treći. Impadne, kakav Ramiz treći, jebote on. Pa brat od Ramzesa, drugog. Ja, dobro ljudi, ovaj je već pobudalio. Vidite da nije normalan, dobar. Ti nisi normalan. Polako, Impe. Evo zida. Čekaj, uspor malo, uspor, molim te, uspor. To bi usporio. Oj, dobro. Oj. Dobar. Ne! Dobre. Jesto, oj, usro sam se, usro sam se. Pazi, ovdje ima ova lista. Eto zida, Impe. Bogat zid iza. Jes, bogan. O, ali mrtavsti. Mrtavsti, nema tebe ništa. Pičim, pičiću, op. Oj, nosi ovu Impe. Oj, nosi, ja šta nego. Malo prije sam propao kroz tijek, nadam za sad neću kroz pjesak. Opa. I jao, Impe. Udej. Šta je ovo, brazer? Au. Kako će ovo pri... Up, ovako možda? Tu, dobar. Ajde. Pič. Dobre. Dobar. Ovo je opasno. Ovo je opasno. E, ovo ne volim. Padne. Ne volim, nija ovo ni mobi ima nikako. Dobre, slušaj, sreća ipak pa imamo vremena. Znači, prijećemo i ovaj drugi level. Evo, ja prešao, brat. Mada, iskreno tašti ovu drugu mapu. Ova mapa mi je dosta teža nego ona prva. Pare meni. Šta ti misliš? Pa mislim ono... Nije teška, definitivno. Pa nije teška, brate moj, uglavnom prešli smo i Egipat, ljudi moji, ali zamislite sad tipa na live-u kad bi ovo igrali, tipa da dođe vas 100 i da bježite zajedno sa nama, to je bludlo bilo, džebola, bježi vamo budalo. Vidite što nosi ovo kamenje, brate. Pa vidim i ja, vidim da nosiš, moglo bi nas da ponesi. Sad će nas ubiti. Bježi ovo kamenje, možda...
Impe, dobro. Dobre. Dobro. Ajmo, trč da stignemo, trč da stignemo. Šta ćemo? Ja, moramo ljudi moji gore da priđemo sad ovaj parkour uspješno, ja vam kažem, znači 100%, ali izgleda ima još neki put, Impe. Ima, ja idem ovim, moram da stignem, Je li ovo kraći ili duži, šta je ovo? Ne znam, ne zanima me, ja hoću da stignem, evo, sad sam dobar. Ajmo. Stići, 100% stići. Neća, ne znam, duže odmah sam iza tebe, nisam pao nijedno. Hoćemo stići, 5, 4, 3, ne ti ćeš stići. Postižim i ja, to je to, šut inače, ako se pitate šta, zašto je ovako sivo, je pa zato obraćamo. E, evo ga, sljedeći level. Evo, gume neke. Opa, nisam, ajde. A sad ćeš, imam neki osjećaj. Nemoj, molim te. Ovo je zid je za petama. Vidim i ja, burazor, nije dobro, ljudi, opa. Nemoj mi smetat. To je to, aj polako sad, ne, ajmo u sport namjerno, burazor, vidiš da smo nastavili za ulicu. Da bude kao zanimljivije, evo. Pa ja, brate moj, ajde malo da bude napeti, aj priđi. Mada na početku ono bilo teško. Koji je teško bilo? Ono na početku ne gume, valja potrebiti gumu. Pa to jest, bilo je zeznuto, istog razloga, nadam se da i mi smo budaleba, pa mi se opuštamo previše, Impe, vidi šta nas tamo čeka. Oj, ne, ja ne mogu da verim, ovdje mi padamo šone. Opa, ovo je na fazon, znači obija, ali u isto vrijeme ganjajte zidovi. Ja, imaš neki period vremenski. Hii, eto. Impe. E, sidi. Pa rano skočio jebote, fe, svi što plivamo. Rasuli smo se u 16.000 komadića. Aj, bar imamo vremena sada, prijeđemo u drugu. Jaba, inače ljudi, šta je još dobra stvar? Dobra je stvar ta što bukvalno neće se startovat mapa, nijedna druga dok se ona prihodna ne završi. Dok zid ne završi, ja. Tako je, znači zid mora završiti, iako smo trenutno samo nas dvojica ovdje na ovom serveru, to je istog razloga što smo kupili server i što, pored tog što smo kupili server, je kasno vraćao, kasno je, jel tako? Ništa me ne pita, evo ja tiho pričam, moram, ne smijem glasnije, nabit će me šone u glavu. Gdje si, Impe? Evo me. Niko, aaa. Dođi vam, Impe. Dođi vam da te zakolji. Šta je ovo? Pa to sam ja, majmunski. Usruo sam se, kod jedan, kod tam, šta je ovo? Ljudi, znate li ko je ovo? Aj, pišite dole u komentarima ako znate. A to ti moš uzet, znači neko. Pa možeš da uzmiješ budalo. I, ali činim se, do duše ja tripujem, nije ba. Kontam da nije, reko brži. A? Po imen se bilo učinilo da zbrži. Ne znam, do duše, možda i jesam, ljudi, da li sam brži? Čekaj, hoću sad imat ovog lika u game. I, jao, šta je ovo, Baldi? Ja odu uzet ovog. Šta je ovo? Vidi koga sam uzao. Oj, ne seri! To, kakvi ekseri? Ne znam. Impe. Kako je ovo mapa? Mene budale, pogide na lenir. Jebote lenir, te jebo lenir. Spektetaj me, da vidiš. Sad ćemo da spektetujemo Impeta, ljudi. Ništa ste skrivali. Kakve su knjige u pitanju? Uškolili sam neko šone. Ha? Uškolili sam neko. Uj, mape, ova mi je najjača mapa. Pazi, Impeto, neki bakutaner. Vid neka babuskara. Halo, bakutaner. Što ovo skače? Šuti. A? Šuti sam polako. Vidje, pa nemoj zemlja pa da upadniš. Šut ne skače, evo ga, preći ću. Evo klupe. Imaju i stolce. Jel zeban? Pa nije, ovo je do sad, ja mislim, najlakše. Najlakše, dobro, ja sam tu i poginuo na najlakšim, znači odmah na početku, braćo moja što nadim, brat je poginuo, što nije u red, nije u red. Jel to podva? Ej, konjino. Pa što s podva skaku? Pa, eto. Ne znam. Pa ljudi, ovaj nije normalan, znači stvarno je čekati. Odogore, moram uzeti drugu. Uvijek drugu, jaba, ajde vidim ja koga još ima. E sad ljudi moji, znači šta ćemo još, sad ćemo da odigramo još jednu mapu, jel dvije mape možda, ne znam. Šta ti misliš, Impe? A vidjet ćemo, ako preživimo, to će biti dovoljno, ako ne preživimo, onda idemo opet. A vi ljudi dođite na live, ako možda želite da gledate još ovoga. Normalno, znači live, opet kažem dole prvi u deskripciji, sve nas zaprate na trovu, Impadin, Hrskadin i ja smo live. I, ali svaki put izgleda ovdje neko drugačiji, brate. Vid, ne mogu Baldija da uzmem sam. Što, jednom kad uzmeš to, ti je što ti je. Ne, vezi, vidi. Kako su ovu ovi budale? Pigi. Pigi, jel to? Pa viš do svinje, svinjuždare. Pa dobro, mislim, jesu one svinje, ne kažem ja, da li ima ono special neko ime? Pošto su različni. Pa ima special ime. Aha, dobro, evo ga ljudi moji, sad će za 10 sekundi nova mapca da vidim, ali vidiš ovo, pa mi smo budale balabala. Jesmo. Pa imamo i šopove. Imamo coinse, ne radimo mi džabavu. Joj, gdje su coinse? O, 240 coinse imam, evo ovdje gore desno ljudi piše. I jao, šta je ovo? Aj ovo, šonadne. Šta je ovo, zapijeće mi haljina, Impe?
I meni isto. O, evo, ne može da skače. Opa, opa, opa. Ovo je do sad najteža mapa, opa, izgleda. Najteža mapa, evo je, evo je ljudi. E, ovo ako pređe. Au, imp, evo zida. Zid, zid. Oj, usruo sam se. Požuri. Zapijećem palce, hoću poginuti ako palca zapni. Vada, evo, prešao sam lasere, to dobro, je najbitno. Dobro je, odmah smo malo zidiću, to je to, to je to, Rocky, pa sad će ovo lagano da budi, opa. Ej, eto, sam, eto, pa vidio kako? Sam moju smrt. Pa šutiš kako, šta me ne pitaj. Ništa me ne pitaj, nabit ću se u glavnom. Opa, spektetuj me, buraz, zajeba. E, skač, skač. Ja, ne, impe! Jesi to pao? Nisam, ne, izgleda me ubija ovo crvenom burazeru. Ne, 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 znam, ne, pazit, ne, ne. Ti ne bi ja to vjerovalo. Požur, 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 požur. Šta je ovo? Požuri. Ne! Stavu, pare neke šo. Ipe, samo leti! Si... S, oj! Dobro. Ti si ne. U banci neko izgleda, pjačkaš banku. Ne znam, šta, dobre, dobre, oj, mislio sam ovdje, ja ne znam kako sam ovo prešao, ljudi moji, usralo me od 1 do 10, usralo me za 12, razumiješ? Znači, ma šta za 12, za 20 usralo? Sad ću ti tu pasti. Ko će pasti? Hej, budalo, pa ja ukajem, pao, ja ne bi više igru. Neće, neće, dobar si, dobar si. Kaka master, ljudi moji, pa šta da vam kažem. Uglavnom, braćo moja, znači, obavezno, ali obavezno dođite na live da igramo o ovih nekih zezancija. Također, posjetite Impetov kanal i to je to. Veliki, veliki pozdrav, da vidimo se, čujemo uskoro. Boj.